ti svi su napravljeni organizacijski tako da ne postoji šansa da to što ovdje što se sve ljudi koji se stavljaju. Znači, bilo veli srce. Ja, pogledaj srce. Ako im treba u jednom položaju, ako im treba u drugom položaju. I to može sam da cijeti uz edukaciju. Sa strane ima država. Koji dođe da pod uglom možeš kresiti, pod uglom on ima li? Što onaj dođe pod uglom možeš kresiti? Prosim, vaše sam. Može li na levo i desno? Može. Može, lateralna pozicija. Mislim da ona može, ali pogledaj, možeš i na stranu, sa strane i ovako. Prijatno. To je ona reklama.